Ko napiše Zorbe? Permaban, blok na Instagramu, blok na TikToku, zabrana prilaska, sve. Znači, sve. Od toga sve. Evo, punio se životom. Zorbe. Liči mi na nekoga ovaj. To što sam bio kuvar ne znači da ličim na ovog lika. Jel ti ovo brat od tetke? Evo, ne treba nam cooking live. Sad ga nećete ni dobiti. Jao, kad si bio u igricu, što nisi ništa rekao. Pa meni ne... Vidi ga, ovaj šalje skuva, ne muči. Ne treba meni neprijatelj pored mog community-a rođenog. Meni neprijatelj ne treba. Zorbe X Little Nightmares collab. Ignorišem vas od ovog momenta.